Transrodnost predstavlja zarobljen u telu suprotnog pola. Vremenom sam shvatila da ne mogu da budem kao dečkić. Da li se sećate vaše prve simpatije i kog pola je bila? Naravno da se sećam, pa naravno bio je jedan mali, lepi, slatki dečkić. Izgledate kao žena, živite kao žena, što možemo i mi da potvrdimo, ali niste promenili pol. Koji je razlog tome? Zato što se ja osjećam isto tako lepo kao i te osobe koje su promenile pol. Ali se ja trudim svim silama da ljudima pokažem da sam ja neka normalna osoba koja samo radi svoj posao. Ceco, bit ću malo možda nepristojna, pa ću vas pitati kako sakrivate svoj polni organ? Ja se bavim eskortom. Egzistencija je najvažnija, mnogo važnija od toga da li smo muško ili smo žensko. Šta nam vredi da budemo muško ili žensko ako nemamo šta da jedemo? Verujem u Boga. Nataša, vi ste sada u braku. Za mene se nije znalo da li sam dečak ili devojčica.